Najveći kulinarski događaj ove godine u Srbiji, juniorski kulinarski kup, okupio je u Kragujevcu mlade kuvare iz čitavog sveta. Pored takmičarskog dela u više kategorija, na ovogodišnjem festivalu biće promovisani novi trendovi u pripremanju hrane i organizovane edukativne radionice na ove teme. Ističući veliki značaj ovakvih manifestacija za promociju grada, KG Gastro Festival otvorio je gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović. Veoma je značajno sa više aspekata kad gledate. Dakle, nadam se da ćemo imati ne 15, nego 30 predstavnika zemalja iz okruženja i sveta. Nadamo se da ćemo taj humanitarni aspekt da podignemo, a to je isto tako važna stvar, i nadamo se da ćemo privući mnogo ljudi ovde kada bude ova manifestacija sledećeg godine. Da će to biti svake godine na nekom višem nivou. Tako smo radili sa svim sajmovima, verujte, pa se nadamo da ćemo i sa ovim festivalom to tako učiniti. Dakle, veoma značajno, veoma bitno i ponosni smo što je tu Kragujevac. Organizatori prvog KG Gastro Festivala obećavaju kontinuitet u organizovanju festivala koji ima veliki značaj za razmenu iskustava mladih kuvara. Kragujevac je srce, što se kaže, Srbije. Želili smo malo da distanciramo sve iz Beograda, da pokrenemo i uključimo Srbiju i mislim da je to dalo pun efekat baš ovo što smo uradili. Ovo je jedno veliko prvenstveno druženje koje ima zadatak da razmenjuje informacije vezane za ovu struku i da podignemo na najviši stepen ovu struku. Poslednjeg dana juniorskog internacionalnog kulinarskog kupa učesnici, organizatori Šumadija Sajam i Gastromag u saradnji sa Crvenim krstom Kragujevca pripremit će i distribuirat će hranu korisnicima narodne kuhinje. Ulaz na Šumadija Sajam do 3. novembra za sve ljubitelje dobrog ukusa je besplatan.